mogu više da izdržim. Naravno da možeš. Ne možemo da umremo od nedostatka kiselnika, sećaš se? I dalje imam osjećaj kao da ću umreti. Pokušaj da ne misliš o tome. Ili bi mogla da se stegneš. Želim da vidiš što tvoje smiješno tijelo radi. Hej, samo polako. Samo polako. Tako zvučiš. Dobro, idemo. Dobro, ušli smo u plavu zonu. Ovo je nešto novo. Dobro, sad je crveno, Naranđasta. žuta. Zelena. O, pogledajte, sad je poplavela. Bila je plava i pre. Izgleda da se promjena samo ubrzava. Zašto ja ovo radim? Zašto ne neko od vas? Jer se svakome dogodi nešto drugačije. Na primjer, Kinger počne da svetli, Ragatina kosa se nakostreši, Njengelina maska počne da se vrti, a Zubul se napali. Moji udovi se isprave ma od tebi. A šta je s tobom? Neće da nam kaže jer je kukavica. Želim da ostane tajna. A šta, vi, gledalci, mislite da se desi? Nemoj to više da radiš. Zašto svi samo stojite kad nas čeka avantura? Današnja avantura je Misterija Mildenholovog imanja. Tako je, ovo veliko jezivo imanje je navodno do vrha prepunjeno paranormalnim aktivnostima. Na vama je da razotkrijete duboke tajne kuće i uhvatite sve sablasne monstruozne karakonđule. I po prvi put ikad možete... Gde je Zubol? Napravio sam ovu avanturu jako cool i zdravom, baš za nju! Šta? NPC-evi neće postati svesni ovaj put, zar ne? Kako bih ja mogao da znam? Nisam ja gladniji. Oček, da jesam. Kako bilo? Svi u fraktalni šum. Vreme je za avanturisanje. Ovo mesto je sablasno. Pitam se koliko će se Kane potruditi da nas zaplaši. Nadam se da ova avantura neće završiti kao još jedan užasni košmar. Nisam baš fan horora i ne podnosim kad nešto iskoči ispred mene baš dobro. Ma daj, to čak ni nije bilo strašno. Šta, jel se bojiš i usisivača? Hej, budi fin prema njoj. Bilo je teško ovih par dana. Ona i svi ostali. Jel tako, Gengel? Čuje li ko to? Bravo, ja sam Duško. Ja ću biti vaš vodič danas. Zašto ne mogu da ih vratim? Sećam se kad su meni ispale oči. Ne znam zašto se ne vraćaju do duše. Meni se to nije desilo. Prije nego što nastavite vašu avanturu, morate izavrati kroz koja ćete vrata proći. S lijeve strane su normalna vrata, Ocenjeno, wow, za sve uzraste. vrata sa desne strane se stvarno strašna vrata. Ocenjeno, za najzrelije zublove. Na vama je da odlučite. Dobre, Jax! Šta, mislio sam da moramo da uhvatimo sve duhove. Koja vrata da izaberemo? Nisam siguran. Probajmo ovo. Ne staraj se, Gengel, sad ću je donesem. O, to su strašna vrata. Zubol, izađi. Samo želim da razgovaramo. Naravno. Koji, jesi li sve ovo vreme mogao to da radiš? Zubol, samo želim da razumem zašto stalno preskačeš sve moje neverovatne avanture. Stvarno povređuješ mehurićeva osjećanja. Mehurićeva osjećanja? Dosta mehurićevim osjećanjima, šta sa tvojim? Dakle, šta ti je na umu, Zubol? Ja radije ne bih. To je urnebesno. Nastavi. Ne, mislim, već sam ti rekla u čemu je moj problem. Samo se nikad ne sećaš, jer... nema veze. Moj je kao sveže ispolirani kokos. Ove tkivice ne zaboravljaju. Pa šta mogu učiniti da moje avanture budu privlačnije tebi? Vidiš? To je upravo ono o čemu govorim. Samo misliš na svoje avanture. To nema nikakve veze s avanturama. To je više samo... zaboravi, verovatno me ni ne slušaš.
Zubol, nacrtao sam klub pčelicu. Gdje smo to mi? To nije. Ne. Šta li je sad pa ovo? Moje ime je Baron Theodor Mildenhalić. Lov je bio moj hobi od kako se mogu sjetiti, iako bi se moglo reći da je s vremenom postao više obsesija. Stvorenje koje vidite pred vama je jedno koje progonim već godinama. Nije sasvim čovek, ali nije ni sasvim životinja. Nešto bezbožno, nešto zlo. Preuzeo sam na sebe da svaki budni trenutak provedem radeći sve što sam mogao da zaštitim svoju porodicu od tog stvorenja, nadajući se da ću, kad ga napokon ubijem, biti oslobođen tog užasnog osjećaja, te neizbežne strepnje. Pogrešio sam. Znaš, počinjem da mislim. Šta kažeš da pokušamo da pronađemo put natrag do ostalih? U redu, super, ovo je baš odlično, ja volim ove avanture. Možemo ovim čudom do gore? Zaključeno je, zaključeno je, naravno da je zaključeno, volim što je zaključeno. Utorak, 4. decembar. Iako sam stvorenje više puta pogodio, u vitalne tačke je drubio mu glavu kako bih je zadržao kao trofej na svom zidu. Moji problemi su tek počinjali. Skrenuo sam pogled s tela samo na trenutak, barem mi se tako činilo. A kada sam ponovo pogledao, tela nije bilo. Stvorenje nije bilo mrtvo i vratit će se kako bi povratilo ono što sam mu oduzeo. Ako iko sluša ovu poruku, molim vas, samo jedno. Ne skidajte pogled s te glave. Upozoreni ste. Ha! To je sad baš vrlo nezgodna ekspozicija. Imam ga! A ovo je jedan vrlo nezgodan mrak. Šta je to bilo? Jesi li to bio ti? Ne? A, čekaj, misliš to što sam te zgrabio? Da, to sam bio ja. Je li ovo tvoja ruka? To je moje oko. Da, ali koje oko? Stvarno ne mislim da je... hoćeš li prestati da mi diraš oko? Izvini. Šta se desilo? Sad sam se setio jako smešnog vica. Ali zašto si vrisnuo? Možda nije bio toliko smešan. O moj Bože. Mislim da bi trebalo da se držimo zajedno i da se polako vratimo u sobu s trofejima. To je dobra ideja. Šta je to bilo? Šta je bilo šta? To. Verovatno samo magneti. Ili brod. Brod? Šta god da je, mislim da bi trebalo da budemo jako tihi. Ja, u redu, da, slažem se. Znaš, jako variraš s idejama ponekad. Leti neka muva. Zar ne misliš da to stvara mnogo buke? O Bože, stvarno je muva. I imam te. Bar mislim da sam je uhvatio jer ne vidim svoje ruke. Izvinite, možete li da ponovite? Nisam vas baš čuo. Muvu beži! Pomni! Mislim da je ovo stvorenje sa kaseta. Ajde! Izgledaš prelepo, dušo. Uspjela sam! Idemo! Šta? Naravno. Pripremite se za poletanje, jer ovaj brod ide gore. To nije gore, to nije gore uopšte. Zašto ne idemo gore? Gore!
Ne koristim svoje avanture da mučim svoje goste. Sva patnja koju nanosim je 100% slučajna, kao svaki ratni zločinac. Nismo ni pričali o tome. Zaista mi nije briga za tvoje glupe avanture. Onda u čemu je tvoj problem, Zubol? Stvarno se trudim da se setim, ali ni ti ni moj mozak nećete da mi kažete. Ja sam. Sećaš se? Ne volim sebe. Mrzim ovo telo, mrzim ove glupe delove koji se mogu skinuti. Samo želim da pronađem nešto što je dobro. A, da, sada se sećam zašto se nisam setio toga. To je zato što je taj problem već rešen. Jednostavno zameni svoje neželjene Zubol delove za bolje. Pokušavam da nađem delove koji mi se sviđaju od kad sam došla. Pa, natrag na avanture. Zaboravi. Zaboravi? Samo zaboravi. Šta da zaboravim? Kane, niko ne voli tvoje glupe avanture. Ta ti je dobra, Zubol. Ragata je predobra osoba da bi ti išta rekla. Jack samo voli da se zajebava sa svima. Gengal je previše stidljiva da govori. Kinger je lud i pomni. Izgleda istraumirano svaki put kad se vrati iz avanture. Oh, Zubol, Zubol, Zubol. Stvaranje avanture je moja umetnost. Samo za to postojim. Jedino u čemu sam dobar. A to što govoriš bi moglo da znači da sam loš u jedinoj stvari u kojoj sam dobar, a to... a to bi bilo... Čija je ovo sesija, beše? O da, moramo doći do srži tvojih problema sa ponašanjem. Pokazat ću ti neke fleke, a ti ćeš reći prvu stvar koja ti padne na pamet. Šta? O Bože, gdje smo sad? Pa, nisam siguran. Nekakav podrum? Stvari su postale mnogo gore nego što sam ikada mogao zamisliti. Moja paranoja dovela me do tačke u kojoj više nisam bio zaštitnik kakav je bio potreban mojoj ženi i mojoj hipotetičkoj deci. Trzao sam se na svaku senku, svaki zvuk. Na kraju sam upucao ljubav svog života, zamenivši je za to stvorenje. Ironično je, zar ne? U svojim pokušajima da je zaštitim, na kraju sam ja postao čudovište. Sada čekam dole u svom podrumu, nemajući šta više da štitim sem sopstvene duše. Ako ništa drugo, ubit ću zver koja mi je oduzela sve. Da uzmemo mi tu pušku, a? Da, dobra ideja. Molim te, nemoj da oživiš. Okej, neću. Izgleda da imamo samo 2 metka. Iskoristimo ih dobro. Da. Stani iza mene. Mislim da imamo problem i tamo. Samo ih prepusti meni. Imam ih. Pa, nije ovo toliko strašno. To je ono što bih rekao da ne znam, da je stvorenje zapravo jedan od Božjih anđela. I bilo koliko ga povredi će biti odvučen u hladne, strmoglave dubine pakla gde moja duša živi. Žao mi je, dragi slušalcu, ali mi je potreban živi domaćin kako bih pobegao iz dvorane prokletih, a vaša tela će mi biti jedino sredstvo. Aj stani sad malo. Kako je on ovo snimio ako je već u paklu? Nadam se da ste spremni, jer će vam sledeći dah dole ujedno biti i poslednji. A vaša tela će pripadati meni. Ovu glupu avanturu!
divan čaj. Još jednom, žao mi je što te muž ubio i sve to. Znaš kakvi su muškarci. Uvijek imaju najgluplje prioritete. Kako da ne znam. Ako je tvoji prijatelji vide, samo se nam da ih neće ubiti od dosada svojim beskrajnim monolozima. Taj čovjek bi mogao pretvoriti priču od 57 sekundi u grčku tragediju. Sigurno ću ih pitati sljedeći put kad ih vidim. Hvala još jednom na čaju. Bilo mi je jako lepo ovdje. Nema na čemu. Slobodno posjetite bilo kada. Svakako. Čestitam, moji mali čelični kornetići! Odabrali ste miroljubivi put i trebate biti ponosni na to kako ste dobri ljudi. Nažalost, još uvek moramo pričekati da vaši saigrači završe svoju avanturu da bi vas pustio odavde. Pitam se koliko će to trajati. Jako neuobičajen prikaz pakla, zar ne? Mi smo bukvalno u paklu trenutno! Paklu! Naravno da sam u paklu, kako je moguće da nisam doslovno u paklu? Samo polako. Siguran sam da je Kane napravio nekakav izlaz. Stani malo. Čekaj da bacim pogled. Hej, tamo dole su stepenice. To bi mogao biti izlaz. Možda ćemo uspjeti s obzirom da još uvijek imamo tela. Ali brine me ono što je rekao na kaseti. Pokušat ću da idem brzo. Čekaj, pomni! Sloboda. Pomni! Ej! Izlazite iz nje, vi zle, proklete duše! Kako ti žena, Kinger? Hej! Jesi li dobro? Ne. Pretpostavljam da duše privlače živa bića. Samo žele telo kako bi mogle da odu. Čoveče, 7 godina računarstva i završimo ovde. Zašto? Svaki dan koji provedem ovdje je jedna noćna mora za drugom. Znala sam da će se završiti ovako. On samo želi da patim. Stvarno sam u paklu. Nemoj tako. Nisi Dobro, možda jesmo zapravo u paklu. Zaboravi sa to. A šta kažeš da se malo opustimo dok nas ništa ne juri? Ja sam kriv što smo zaglavljeni ovde, zar ne? Stvarno mi je žao zbog toga. Zašto si tako drugačiji u zadnje vreme? Jesam malo. Zar ne? Obično nisam dobar sa pamćenjem, ali kad god sam okružen tamom, uvek se setim jednog dana. Tek što je moja žena apstrahovala. Ne sjećam se tačnog niza događaja, ali oboje smo završili u tvrđavi. I bio je mrak. Mrak kao da ju je malo smirio. Oštre i nazubljene ivice su se izgladile i više nije bila uznemirena. Nije bila ista kao pre, ali bila je dovoljno mirna da je dotaknem još jednom. Pre nego što je poslata u podrum. Tama me uvek vrati u taj moment. Imao si ženu baš ovdje u cirkusu? Da. Bila je duhovita i kreativna, obožavala entomologiju. Nekad sam mrzeo bube, ali nekako me je ubedila da ih volim. Znam da nije baš veselo sećanje, ali nad njim bar imam kontrolu. Razumem kako ti je u ovom cirkusu. Ponekad se sve samo čini besmisleno.
Ali nije. Ne ako imaš ljude kojima je stalo do tebe. Dobra sjećanja mogu mnogo učiniti. Drži ih se. I ceni ljude oko sebe. Nikad ne znaš kada će nestati. Da, Na ovom svetu najgora stvar koju možeš učiniti je da ubediš nekoga da nije željen ili voljen. drago mi je što si ovdje sa mnom. Razmišljao sam o onoj zadnjoj kaseti. Rekao je, jer će vam sljedeći dah dole biti ujedno i posljednji. Možda možemo da prođemo ako samo ne dišemo? Nisam baš dobra u držanju daha. Pa, hajde da probamo da ne razmišljamo o tome. Ako odemo i vratimo se u cirkus, opet ćeš tamo biti lud. Nećeš se sećati ničeg od ovoga. Zar ne? Ne brini ti za mene. Sve dok se ti sećaš, sve će biti u redu. Jaka si ti, pomni. I znam da ćeš moći da prođeš kroz sve ovo. Samo se drži za mene. Rešit ćemo ovo zajedno. Spremna? O, pomni, Kinger! Jeste li u redu? Je li bilo strašno? Ja sam dobro zapravo. Ne brini sad o tome. Pomni je bila vrlo hrabra. Barem mislim da je bila. Jesi li? Tako nekako. Hej, Ragata. Da? Samo želim reći... Hvala što uvek brineš za mene. Osjećam se kao da kroz ovo nisam dovoljno cenila to. Hvala ti, pomni. Samo želim da budem sigurna da si dobro. Znaš, stalo nam je do tebe. Jeste li se setili da donesete moju masku komedije? Kućina! I sada ja počinjem da se pitam da li je divlji zapad bio uopšte pravi smer. Kopa cupa! Izgleda da su svi završili avanturu i da se vraćaju kući! Brzo, pretvaraj se da nismo bili na terapiji! Okej. Dobrodošli nazad, moje mačkaste mlekarice! Nemoj nikad više tako da nazoveš. I kako je bila biti zaglavljena sa ludakom? Nije bilo toliko loše zapravo.